svima, danas ću igrati kako se zove, naravno hvala. Sad sam ja sama, moja velica je 15 jutra otišla. Otišla je u Lazarevac, tako da igram samo protiv nekog. Idemo. Nekoga je Edsona. Ne uzeo sam da gledam. Ne! To! Udari, udari, udari! Jedan ovdje nema. Samo samo ova reklama. Kako će bude jako. Ne! Sam natrudila u glavu. Ne! I kako sam gledala. Gledala, najlepša sam. Vidi, kako lopta ladno prođe uđela. Baš mi ovaj mjesto. Šta ti? A što me nećeš danas? Što me? Pa pomeri glavu. Spet je. Glavu. Koliko mi je glava? Dajte mi glavu. Ne! Sam jedan. Dva. Kada? Vidi autogol. O bože, o. Misliš li? Ne! Dobro je, 9. Dva. Ajmo tako potvoran. Хотела бы чат. Так, нет. No. Ne go, dalje od gola. A ljudi neće gledat Helena. Idemo jedan gol za Chelsea. Stoke. Mogu da mi sjetiti njegovu glavu. Šuterčina, najveća. Gdje ćemo više? Treba samo da mi... Šida. Ne znam koja. To će da bude teško. To će bude teško.
Baš se ne vidi. Ne! Ja ne znam pravi. No! Au. Ne! Ne bude kuda im u glavu. Pa ne na momku! Ne na moj, šta je opet na momku? No, ne na mojku. Ne! Bože. A sam sad ja upitu. Bože, već možete vidjeti. Samo će bude to nije dobro. To nije dobro. Da li si ti realan? Vam to njega, samo u ovaj gol, razumijem. Beži, bre. Kako ti znam? Ovako mi treba vidjeti. Ovako. No! Prije. Prije baš mi se stoji. Nisam kad sam snimala pala se stoji. Ovo sam a jebo pas mater! Idi pičku mater. Ja se iznerviram da idem ti plene. Joj, bože. Neću ja ništa. To je bilo to, neću ništa. Tak, to je bilo to za epizodu. Ćao.